se moj sije vraća u tabore, njom pomoćniki su si na njom magić, nije izlazi iz šatora. I znam da je ova svetinja tvoj narod. Gospod mu odgovori, ja ću lično ići pred tobom, pa će ti biti lakše. A moj sije nastavi, ako ti sam ne pođeš sa nama, nemoj nas izvoditi odavde. Kako će stvarno znati da sam u tvojoj milosti ja i narod tvoj? Samo ako ti ideš sa nama. Učinit ću da slava moja prođe ispred tebe i pred tobom ću izustiti svoje ime. Gospod, bit ću milostiv prema kome hoću da bude milostiv i smilovat ću se na onoga na koga hoću da se smiluje. Oh.
kao što i mi oprašamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jeliko je zasnog sila i slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu, sada i u vek i u vekove vekova. Amin. Blago, obrazio si treba snijeg, prečisto je tijelo tvoje, laša mi. Neka je nadaljena spasenje, koji će služba, treba štati sestre.
Sljedeća služba će biti u 19 časova prelo Hristovo. Sada, posle nas, možete prići da celivate plaštanje. Thank you.